Kapitane, na svim ovim snimcima koje dobijamo ovako sa prve linije fronta, vidimo stalno borbe na nivou voda, čete, to je 10 do 100 ljudi, a stalno se govori o nekim bataljonima, brigadama na nekoj liniji fronta. Gde su ti ljudi, pogotovo kada doduše kada pogledamo ukrajinske žrtve, jasno nam je možda gde su ti ljudi. Ja mislim da se taktika ratovanja drastično izmenila i u poslednjih 10 godina. Drastično je izmenjena čak i od onoga što smo mi doživljavali 90. godine. A iz ličnog iskustva ja nisam učestvovao ni u kakvim bitkama sa velikim brojem ljudi. Sve naše akcije su rađene na nivou voda, eventualno čete u nekom odbrambenom delu. Zato smo imali toliko malo žrtava. A da li to onda dolazi do očekivanog uspeha? Da li može tako mala jedinica da ostvari uspeh koji je očekivan? Apsolutno. Moramo shvatiti da danas... Evo daću vam jedan primer. Upravo sam dobio neki snimak mog kumšeta. On je dete od 2 godine. Koji se igra sa vrlo sofisticiranim dronom. Vrlo, vrlo sofisticiranim dronom. Koji ima neverovatne senzore na sebi, ne može da udari u zid, kad ispoži ruku, dron mu sleti na ruku. Sada možete zamisliti samo sa kakvim igračkama se igraju neki obučeni specijalci u nekim razvijenim armijama. I ja se bojim, ako mi ne promenimo način obuke, ako ne pratimo tu tehnologiju, da možemo završiti kao Indijanci. Otkriću vam jedno o tajni, stvari nije to tajna, svi oni koji su ratovali sa mnom to znaju, ali jedna od najvećih prednosti koje smo mi imali 90. godina, to je što smo prvi imali GPS sistem. To je bilo vreme kada oficiri JNA nisu ni znali šta je to. Ja sam imao tu sreću, pored toga sam bio vojnik, ja sam i pilot i pomorac, tako da pratio sam te navigacione sisteme. I taj navigacioni sistem je nama omogućio da se relativno bezbedno krećemo duboko iza neprijateljskih linija i da pridobijemo te važne informacije. Je li tačno da je informacija presudna za dobijanje bitke? Apsolutno je presudna. Mislim, vi morate znati šta treba da radite. Ako nemate informaciju, onda možete da srljate i tako. Ovo je važno, dozvolite mi još minut pa. Nama je... Evo, postoje jedna lepa akcija koja je zapamćena. Bila je jedna baterija haubica 155 mm koja je bombardovala Benkovac mesecima. Nama je trebalo gotovo 3 meseca da fizički radom iza neprijateljskih linija, nekih 75 misija iza linije, dok nismo locirali. To danas se radi gotovo u realnom vremenu. Sve što je potrebno kad znamo otprilike odakle se puca da pošaljemo neki dron koji ima neku termomizijsku kameru i snimit će vam tačno mesto gde se to nalazi i možete odreagovati na to u roku od nekoliko minuta. Jako je bitno to da shvatimo da taj način ratovanja, nekad je bilo dovoljno da iskopate rov i da stanete u taj rov i vi ste bezbedni. Danas ako iskopate rov, to je isto kao da stavite sebi metu na grudi. Jer taj rov postaje jedna vidljiva meta za dron koji će doći. Ako jedan taj dron uništite, mogu vam poslati 50 tih dronova koji će istovremeno napasti taj cilj. I onda ne postoji taj sistem koji će moći 50 dronova da istovremeno uništi. Tako da... tehnologija je toliko ušla u oružane snage da, a ja se nadam i verujem da su Rusi tu jedna vodeća nacija koja to radi. Jesu sigurno, međutim